Saša, dobro je. Krenulo je dobro. Šta se sve događalo ranije? Ovo je ipak lepo kada se čuje da se Pirot vratio i da pobeđuje te kuće, ali i na strani. Čestitam za obe pobede. Pa, prvo bi se zahvalio na čestitkama, a mogu da se zahvalim i momcima na dosadašnjem toku prvenstva. Znači, digli smo dve utakmice na strani u goste i ovo zabeležili smo dve pobede. Vraćamo se polako, hvatamo neki ritam i igramo sve bolje i bolje, što je ohrabrujuće za sad. E sad, trebalo je sve, da tako kažemo, krenuti na tumbe. Prošle sezone smo bili nastavna baza, da tako kažem, za Niška rukometaša, što može da bude dobro ili ne, ali je to dobro kad ima i naših igrača. E sad, ja ne patim od toga i apsolutno me ne opterećuje ko je odakle i ko je ko, ali ovo je dobro da počne da se traži, da se nalaze rukometaši sa ovog podneblja, s obzirom da istorija govori da je to bilo stalno tako. Pa tako je, mi smo se oslonili na domaće igrače, na igrače iz Pirota, sa njih smo krenuli i plan je da se ove godine da se napravi neki pomak, da igramo samo sa domaćim igračima, kao sam rekao, i da pokušamo da se što pre vratimo u prvu ligu, gde mislim da nam je mesto. Da, dobro, razumeo sam ti da od ovih sada iskoči 4, 5, 6 dobrih, da se to popuni taj roster i da onda baš možemo kažemo da ćemo biti konkurentni. Ruku na srce, pa ovo je kvalitet rukometa. Pa jeste, kao što vidite od samog vrha, što se tiče rukometa u zemlji je pao na neke niske grane. Sa reprezentativnog nivoa pa sve do dole, sve manje i manje kvalitetnih igrača, sve manje i manje omladine koja se vezuje za taj sport. Ko je dobar, on ide u inostranstvo. Međutim, gledamo, ajde da ne otvaramo širu politiku. Slovenci su nas pretekli, Hrvati odavno, Makedonci jeste, dovode sa strane igrače, ali sve to utiče i na njihov kvalitet. Sve naše je otišlo. E sad ovde treba krenuti od nule, napraviti novu bazu, da ja ne držim predavanja, ali treba okupiti mlade da se vrate, da igraju rukomet. Pred svega mislim ovde. Da, tako je. Mi smo krenuli sa podmladkom, radimo i školu rukometa i mini rukometa. Gledat ćemo da omastovimo što više možemo rukomet u Pirotu i da odatle vučemo dalje igrače koje će popunjavati prvu ekipu prvog tima i da odatle crpimo snagu i da nastavimo dalje sa radom. Sve što sam rekao za muški rukomet u Pirotu važi za ženski, očigledno da ćete i vi i one morati da se vrate pre svega bazi, a onda dalje, jer u svakom slučaju to će biti veoma bitno za period koji dolazi. Pogotovo to što sad ovo što igrate ligu i vi i oni ipak je ispod ranga onoga što smo mi bili. Pa tako je, mi smo tako i zacrtali, znači da se krene i sa mlađim u isto vreme, znači sa povratkom ovih igrača u prvom timu. Krenulo se sa pionira, sa školom rukometa, kao što sam rekao, mini rukomet, sa podmlatkom. Daćemo sve od sebe da omasovimo, znači rukomet što više možemo, imamo stalno prezentacije po školama. Pokušat ćemo da privučemo što više decu da se bave ovim sportom. Eto, ko čuje, neka dođe, vaši treninzi su kada? Pa naši treninzi su, što tiče mlađih kategorija, ponedeljak, sreda i petak od 8 sati u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Što se tiče drugog tima, tu imamo malo problema, pa su treninzi nešto kasnije od pola 10 do 11 uveče. To je problem. To je već problem, termini su strašan problem i za sve sportiste, ne samo za rukomet. I ovde što se tiče prvog tima imamo ponedeljak 5, utorak pola 10 uveče, sreda u pola 5 i onda u petak rotiramo sa drugim ekipama od 7 do 10. Vratio se Gligorijević, još ko? Tako, vratio se Gligorijević, vratio se Zlatković, Nikola, Uroš Ivanković je tu, trenutno nije sa ekipom zbog studije. Tu su se vratili još neki momci, Tomanović, Lazar, koji su prestali bili da treniraju. Bili su u pauzi, vratili su se, dosta nam znači njihovo. Iskustvo znači, očekuješ li da još neko od nešto mlađih od tebe da se vrati da igra? Pa bili smo u razgovoru, međutim zbog posla kojima se bave bivši stari igrači, nisu oni stari, to su igrači iz 25-26 godina. Da, bili smo u priči. Tu je Dule, ima ih dosta. Tako, tu je Dankov Zoran, tu je
Pričali smo s njima, međutim imaju obaveze na poslu, tako da očekujemo da, ja sam i njima rekao da su uvijek dobrodošli i kad može uvijek da nam se pridružuju. Uvijek mogu da ti pomogu. Da, tako, svaka pomoć je dobrodošla.